Nado, jako se radujemo kad god imamo priliku da pročaskamo sa vlasnicima koji su usvojili pse. Pa kako je Dante došao u vaš život? Pa imali smo jednu malu kujicu koju smo našli na ulici. Zvala se Bubica i ona dugo nije imala uopšte kućiće dok jednom komšijski pas nije uspeo da dođe. I rodili su se mali kućići, sve smo udomili, a Dantea sam namerno ostavila nama zato što sam primetila dok je još bio mali da jako slabo vidi. A kako ste to primetili? Kad prilazim mu, a ništa ne govorim ili ne hodam, on uopšte me ne prepoznaje. Znači, jedino ako koračam, on poznaje moj hod ili ako kažem nešto, čuje glas naravno. Tako da sam primetila da nešto nije u redu s njegovim očima, mada nikad nisam htela da se tu nešto kod veterinara proverava ili jednostavno tako se rodio. Tako se rodio. Da li se to njegovo stanje pogoršavalo sa godinama? Ne primećujem, mislim da je uvek isto. Da je možda samo slabovid. Da. Koliko Dante sad ima? Dante ima 8 godina. Kada smo došli, nije pokazao neki veliki interes za nas, pa smo skloni da pomislimo da nije baš puno druželjubiv. Pa kakav je on po karakteru ovako zapravo pravi Dante? Dante je jako miran i jako razmažen zato što je bio bolestan. Imao je čir i jako je bio bolestan, znači imao je teške bolove. Išli smo na rentgen i lečili ga sa svim ovim lekovima koje i ljudi koriste za čir. I ja sam bila iznenađena otkud pas može da ima čir, nikad to nisam čula. A šta kažu, od čega? Kažu da je to ista ta helikobakterija. Znači, jako se namnožila i oštetila mu želudac, sluzokožu. Tako da on je to preživeo i dugo se lečio i tako je malo mirniji i razmažen. Ali i prihvatio je da naš drugi pas, Roki, je alfa. I da, i onda on to mirno prima i... A šta je bilo sa njegovom majkom? Uginula od starosti? Da. A otkud Dante u tako lepo knjiško italijansko ime? Pa zato što sam ja 6 godina živjela u Italiji i tako sam htjela da mu dam ime Dante. Možda je malo neobično. Što se tiče sad te njegove bolesti, on do kraja života će morati da bude na određenom režimu ishrane ili ste to sanirali pa može da se vrati u običajnim navikama, vidimo da je buca, zato pitam. Otprilike da, moram da pazim uvek kakvu ishranu mu dajem, ne sme kosti, ne sme nešto tako što bi mu učinilo loše za želudac i nije do sad bilo problema. Ponekad primetim da je nešto neraspoložen, pa se uplašim da se to nije vratilo, ali nije, izgleda je sve u redu. Jako je lep, možete otprilike da kažete između kojih je rasa pomešan. Ima glavu kao neki, onako plemenitu glavu, labrador, pa onda u drugom momentu kao onaj lovački pas, tako da ne znam šta je. Pa to je jako interesantno, ni Dante ni Roki ne liče na svoju mamu i tatu. Kako, ne znam, zaista Bubica je bila mali jazavičar, brown boje, ali tako je neobično, da, verovatno nešto mešano. I nije vam uopšte jednog trenutka smetalo što to nije, tako da kažem, neki pas skupocen, on jeste skupocen po duši, ali nije vam smetalo što to nije neka reprezentativna rasa? Ne, moj prvi pas zvao se Mingo, našli smo ga na ulici. Poživao je srećno i lepo 12 godina. Rok je sad malo uplašen, a inače smo čuli da je veoma pametan, skoro dresiran. Pa šta on zna da uradi? Da, jako je pametan, baš ga svi vole kogo dođe. I svi su primetili da je jako inteligentan. Zna da digne se na dve noge i da sa prednjim šapama lupi o šake. Znači baci kosku ili baci pet. Baci pet, da. Kažete da je jako inteligentan, pa imali nekih dogodovština sa njim gde je pokazao tu svoju inteligenciju, a vidimo se i po očima. Da, on je jako radoznao i svaki moment koristi da izađe malo, da prošeta okolo to, onda ga tražimo po ulicama i tako. Ali ne ide nikad daleko i vrati se posle izvesnog vremena.
Ja verujem da je on zvezda vaše komšiluka. A jeste, baš ga svi vole, zato što je tako pametan i nikad nikog nije povredio, naravno ni jedan ni drugi, i žive s mačkom. Znači, ni mačke nisu za njih neprijatelji. Da li ima Rocky neku posebnu priču kao što to ima Dante? Pa, Rocky ima 10 godina, on je stariji, on je od iste te kujice, znači ona je 2 puta se kotila, i svi su njihovi kučići, to jest ostali kučići su udomljeni, a Rocky ja sam ostavila, eto tako, slučajan izbor, što se kaže. Uopšte se nekako po njemu ne vidi da on ima 10 godina, niti po očima, niti po ponašanju. Zaista ima jedan temperament šteneta i ovako kad izgleda, stvarno izgleda kao malo odrasli pas. Uopšte nešto između šteneta i odraslog psa. Ishrana, nega, šta ste uradili? Pa ne znam, mislim da je on baš takav. Zaista mnogi misle da je Dante stariji. Uh-huh. On je tako uvek veseo i uvek spreman da trči, da se igra, igramo sa loptom i baš je takav je po karakteru. Veoma. A jel imate neku posebnu negu koju sprovodite, krzno je savršeno ili da dodajete sad neke vitamine? Kako ste uspeli da pas od 10 godina tako divno izgleda? Pa ponekad im dajem jaja i češljam ih, u četku imaju oni svoju. Ne preterano nešto, neka nega, ali zaista lepo izgledaju. Takvi su, valjda. Eto, one divne priče i potvrde da su mešanci apsolutno otporniji i zahvalniji. Da, verovatno. Mislim, ja isto tako razmišljam i svaki pas zna da pruži ljubav i vernost i oni isto osete koliko ja njih volim i naravno tako i uzvraćaju. A kad putujete, ko ih čuva? Tu je moj otac i sestra dođe i njeni sinovi svrate i tako. Mislim, nikad nisu sami. U redu, da. I kad otputujem, da. Jedino što mi je žao što se ne družimo. Da. Velim se javite, bar preko Skype-a. Nekad sam se smejala, kažem daj mi Rocky na telefon. Pa prepoznaju oni glas, pojavljaju se tako vlasnici. Da, jeste. Ali onda kad se vratite, to je opšta radost. Jako se raduju kad dođem, jako, jako. Nado, pronašli ste 4 kučeta, to je bilo pre neki dan. Kako ide ta priča? Da, pre nedelju danas sam išla u Novi Sad kolima. I između Begeča i Futoga, jedan od ovih mališana je šetao pored puta. Ja sam stala da ga naravno sklonim u auto, ali mi je bilo sumljivo da je on sam. I pogledala sam dole u jedan duboki kanal, on je zaista jako dubok, do 3 metra, i videla da još postoji jedno crno kuče. Nisam znala da su 4, mislila sam da su 2. I pošto sam hitno trebala da idem za Novi Sad, nije hteo da mi priđe, pomislila sam kad se budem vraćala, iću da ga pokupim. Međutim, kad smo se vratili, pomogao mi je jedan momak iz Palanke, shvatili smo da su 4 kučeta u pitanju, 2 crna i 2 brown, 3 su dečaci, a 1 je devojčica. E sad, nedelju danas su kučići kod vas, ja verujem da se vama sve na glavačke okrenulo od kad su oni tu. Da, oni prave tako malo haos, ali dobro. Ja nisam imala srca da ih ostavim, to je baš bilo ono vreme jako velikog minusa, bilo je do -10 i bili su sami, mi smo proverili da li imaju mamu, nije bilo kuje, znači neko ih je zaista ostavio. Što je vrlo tužno, jer oni bi umrli i od hladnoće i od gladi, uginuli bi.
Ali najtužnije od svega je što se u mnogim gradovima sprovode akcije besplatnih sterilizacija, mogu reći ovde i kod nas u Bačkoj Palanci, zahvaljujući gospođi Moniki Brukner, i svaki vlasnik može besplatno da steriliše svoju kuću. Prema tome potrebno je samo malo dobre volje i onda na kraju, iako se to zna i medijski se redovno prati, dešava se i dalje da postoje ljudi koji ne sterilišu svoje kuće i onda imamo svi problem. Tako je, zaista ne znam ko ima srce da svake godine dva put godišnje izbacuje na ulicu kučiće od psa kojeg verovatno voli. Da. Mislim, ako volimo tog psa koji je rodio ove kučiće, nije mi jasno kako zašto je teško sterilisati tu kuću i biti miran bez problema, što se kaže. I ne samo to, organizam kuje se troši tim neprekidnim koćenjem, ako ništa, ako krenemo i prenebregnemo činjenicu da neodgovorni vlasnici ne vole kučiće, ne vole ih, na primer. Bez obzira što potiču od njihovog voljenog psa, ali taj njihov voljeni pas se troši prilikom parenja, prilikom štenjenja, prosto ne može da iz toga prođe kao da se ništa ne dešava. Pa tako je, zaista, može i da se razboli tokom godina i ne znam, zaista. I svaki put se možda pari sa nekim drugim psom. Pa nije ni to. Ne znam, može taj drugi pas da bude bolestan, da prenese neki. Ali koje može da se pari i sa više pasa i da svi budu očevi, znali ste to? Da, znam za to. Da mogu kučići da budu iz jednog legla maltene svi različiti. Što se tiče ovih mališana, vi ste rekli, iako sad ovo što se čuje, to oni trčkaju po vašem, tapkaju parketu, divni su, kad ih uzmete u ruke, oni su potpuno mirni, oni su divni po karakteru. Jeste, oni su, sva četiri su ista, tako da mi deluje kao da je to neka rasa, ali nije. Zaista su neobični. Svi su isti i svi su ovako čupavi. Naravno, vi ste izvršili ono što je potrebno, to je čišćenje od unutrašnjih parazita. Parazita, jeste, dali smo im tabletice. Jesu imali gliste? Da, primetila sam. Primetila sam da jesu. Bilo mi je jako žao da ih kupam na ovoj hladnoći, ali kažem, bili bi još pet puta lepši da ih okupamo, jer sad je još hladno, ali kad se jave potencijalni udomitelji, potrudit ću se da ih okupam, da budu lepi kad... Sad se samo postavlja pitanje, pošto ih vi ne zadržite? Nažalost, imam dva psa, jednu mačku, i ubrzo putujem u inostranstvo. Zaista mi je žao što sam ih sad srela, jeli, tako brzo pred put. Nisam imala vremena da se drugačije angažujem i da ih polako da im nađem dom. Tako da nadam se da će se javiti neki ljudi, jer zaista su divni, lepi su. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a, 60 godina vama na usluzi. Specijalizowana veterinarska ambulanta za male životinje Vava Vet nudi dijagnostičke i ultrazvučne preglede, veliki izbor hrane i opreme za kućne ljubimce u vlastitom pet shopu, sve vrste laboratorijskih analiza, uključujući i genetske analize. Da vaše kuce i mace budu face, Vava Vet. Limarija Sebastijan, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. Evo je jedan dečak, znači imamo dva crna i dva onakva kao kakve ste već prikazali. Pogledali smo im zubiće, imaju oko mesec i po. Da, ja i mislim da su isto jako mladi. Ali sve u svemu, to će biti neka tako rasa srednja. Malo čak i na puline liče. Zaista ne znam, deluje da će biti srednjeg rasta ili nekog malog, jer ovi brown imaju kraće nogice.
A kada ste vi njih pronašli, kažete, jedno ste kuće videli i zaustavili ste se da mu pomognete, pa šta ste imali na umu? Da ga samo sklonite s puta ili da ga stavite u auto? Da ga stavim, u auto sam ga i stavila. Išao je samo sa mnom za Novi Sad i bio sve vreme tamo, nije pustio ni glasa, zaista je bio dobar. Ja sam ga nahranila i kad smo se vraćali, onda smo sišli u taj veliki kanal da vidimo da li ih još ima i koliko. Ja, ali vi ste njega stavili u auto i vozili ga do Novog Sada sve sa namerom da ga udomite kad se vratite. Tako je normalno, zaista, pa potrudila bi se i potrudila sam se, odštampala sam plakate, ostavila po veterinarskim stanicama, po pet shopovima i naravno na internetu sam ih reklamirala na slikama. Znači, sva moguća sredstva informisanja ste upotrebili i niko se baš nije javio? Jako slabo, svima se dopadaju, ali svi imaju već pse. Bila je jedna žena zainteresovana, ali isto se nije baš izjasnila da li bi zaista uzela, ona je iz okoline Sombora. Da, ali vi ste ponudili svu moguću pomoć u transportu, u svemu, samo da oni nađu dobar dom. Prevoz nije problem, zaista samo da nađu lep dom i da nekog usreće. Oni su kao stvoreni da nekog usreće, a sad čujemo, sad su se smirili, ne tapkaju, sad nešto šuškaju, ko zna šta ćemo zateći za minut. Da. Oni su zaista jako živahni, igraju se, još uvek se malo plaše. Ko zna šta su preživjeli, pa mislim u kanalu. Ne znam, da. Možda su bili samo sa mamom, nisu imali kontakta s ljudima. Da. I ali su ovako već... Ma ne liči da bi ih mama napustila, retko je to u životinskom svetu da dođe baš do tog nekog stadijuma. Nije, ja ne mislim tako. Mislim, ili ih napusti odmah po rođenju ako već proceni da je potrebna neka prirodna selekcija u tom... Nekom uzrastu ne, ipak smo nažalost skloni da verujemo da su to psi koji su odbačeni. Da, i ja tako mislim i najviše mi je žalosno to što je to tako učinjeno, da između znači Futoga i Begeča, pored puta, na tom minusu, znači apsolutno nikakve šanse da im neki čovjek pomogne, da im da hranu, zaista onako baš mi je bilo surovo to. Ne zna se šta je gore kada neodgovorni vlasnici neželjene kućiće ostavljaju u centru grada, bez obzira kog, nadajući se da će ih neko usvojiti pa budu izgaženi tamo i šutani, nažalost, ili kad ih odnesu na periferiju između dva naseljena mesta gde apsolutno nemaju šanse. Jeste, to je baš veliki problem i zaista ne znam zašto već tu sterilizaciju ljudi ne praktikuju masovnije, jer je to zaista jako dobra stvar. Moja mačka je sterilisana 2009. Pre toga imala jako bolešljive mačiće i tako uginuli su vrlo brzo posle rođenja, zato što se parila sa svojim isto rođakom. Mm-hmm. Tako da je to meni bilo sasvim logično da najbolje da je sterilišem, da se ne muči i da se ti mačići ne muče. Kako je mačka reagovala na njih? Gleda ih, onako ne prilazi, ali viri pa ih gleda iz nekog prikrajka. Ovi crni nisu komplet crni. Imaju oba belo na grudima, tako da su baš simpatični. Imaju neke široke, lepe šapice. Ma vidimo, da. Savršeni su. Slatki su zaista. Francuski buldog, kažu da je zaista prekrasan pas, nekima ružan, u svakom slučaju intrigantan. Radi se o privrženom kućnom ljubimcu, kako se on u praksi pokazao? Tako je, sve ovo što si do sad rekla je zaista istina, znači u vrlo jednom umiljatoj, radi se o jednom umiljatoj rasi, koje naravno uglavnom ljudi se opredeljuju zato što se prvenstveno radi o maloj rasi pasa, nisu nešto izuzetno proaktivni u smislu da su skloni nekim težim oboljenjima, znači neke posete veterinarima su
uglavnom samo u smislu preventive, da li je to dehelmintizacije ili one redovne vakcinacije. Pored toga što je taj prednji respiratorni trakt kraći zbog same prirode njuške, treba obratiti pažnju da se kod takvih pasa mogu javiti te neke infekcije tog prednjeg respiratornog trakta, odnosno u smislu rinitisa, pogotovo po ovom hladnom vremenu. U principu ništa drugo, mi tu nemamo nešto da kažemo da je rasno predisponirano, pa su ti psi i ta rasa toj bolesti sklona. Pa ja obično kad te pitam da kažeš nešto određene rase, mislim i da kažeš sa veterinarskog aspekta, a ne o nekom istorijatu ili poreklu ili čak prilagodljivosti u kući. Prosto i taj aspekt sklonosti nekim bolestima veoma važan prilikom odabira psa. Ono što može da smeta kod francuskog buldoga je svakako hrkanje. Tako je, sad apropo ove priče prethodne, znači tako je, pri izboru pasa bi bilo najbolje da budući vlasnici se zaista posavetuju sa već nekim odabranim veterinarom za koga se oni odluče, jer prosto neke članke koje oni čitaju o samoj rasi pasa koje su pisali neke kinološke sudije nisu veterinari, pa samim tim se i ne mogu podrobno da upoznaju budućeg vlasnika o samom karakteru psa, naravno o bolestima kojima su oni skloni, jer je to zaista vrlo bitan faktor prilikom odlučivanja o odabiru kasnijeg kućnog ljubimca. Znači da je jako bitna stvar da naravno pri odabiru se obrate veterinaru koji će im naravno reći da je ta rasa pasa sklona tim i tim bolestima, da nije sklona, da je zahvalna, da prosto, naravno, jako bitan segment cele te priče, da li su oni privrženi deci ili nisu, znači to su sve stvari o kojima naravno budući vlasnici treba da strogo povedu računa. Da li on estetski po njihovom ukusu ili manje ili im se ta rasa baš dopada zato što tako izgleda, to naravno vremenom sve dođe na svoje. Znači svaki kućni ljubimac se naravno zavoli bez obzira da li on na prvi onako moment kada ga vidimo simpatičan ili je manje to, ali u principu je jako bitna stvar, znači da li su ti psi skloni bolestima. Mi prosto imamo ove rase pasa koje su zaista sklone svim mogućim bolestima koje postoje u smislu. A za njega smo samo videli određene, tako da kažem, ljubimce, odnosno određene francuske buldoge koji su imali problema sa konjuktivitisom, otitisom i prosto problemima vilice. Da li je to čest slučaj ili smo mi baš naleteli na izuzetke? Pa u principu su sve to slučajevi koji su naravno mogući u bilo koje rasi, ne samo toj rasi. Znači, naravno, nekom se ova rasa neće svidjeti zbog njihovog fizičkog izgleda. Meni je izuzetno simpatična i vrlo su dragi i umiljati, jer mene prvenstveno kod pasa privuče njihov karakter, umiljatost, znači ta njihov... Stabilnost. Stabilnost, tako je, prosto ćut koji oni imaju, a sve drugo je manje bitno, ali je jako bitno, to je sa mog aspekta veterinarskog, ali je naravno sa vlasničkog aspekta, pored toga da li im se taj pas dopada ili ne, na prvi pogled bitno da li će taj pas biti bolestan, bolešljiv i da li je naravno sklon bolestima. To da li je on kao rasno predisponiran ka nekim bolestima, postoji mogućnost da prosto vlasnici imaju sreće i da izaberu naravno leglo i odgajivača koji će zaista imati otpornu tu rasu pasa, ali je ona predisponirana, znači mi uzimamo psa sa rizikom da ćemo naravno imati česte posete veterinarima, pored ovih koje su naravno uobičajene i koje su česte. Svaka mačka bi trebalo da bude sterilisana. To je možda nešto uopšteno rečeno, s obzirom na to da ima i mačaka rasnih kod odgajivača koji planiraju njihovu reprodukciju, ali ako se to ne planira, mačka bi trebalo da bude sterilisana. To može u svim slučajima da produži život. Tako je. Sad se nešto pokazalo zapravo da kada je životinja sterilisana, da li je u pitanju mačka ili je mačor kastriran, i sad naravno da se to odnosi i na ove kuje, je zaista rešenje svih nekih težih oboljenja i stanja koje nastaju ukoliko naravno te životinje nisu podvrgnute tom tipu hiruške intervencije. Sterilizacija je zaista jedan izuzetno dobar
izuzetno jedna dobra odluka, ajde tako nazovem, vlasnika, kako bi naravno sprečili neplanirana parenja, prvenstveno tada vlasnici i odluče da bi uradili sterilizaciju. Znači, samo da kažemo, krenemo prvo od tih spoljnih manifestacija, ova je mačka sterilisana, ali nema nikakvog ožiljka, je li tako? Ne, to se apsolutno pokrije dlakom, to mislim da se čak ni mesto reza više ne primeti, u principu to za neki mesec dana već zaista se pokrije već i dlakom, ali za 7 dana je to već po skidanju konaca već toliko malo ožiljno tkivo, tako da apsolutno se to ni ne primeti. Znači, apsolutno nema promena u smislu da se to nešto spolja vidljivo. A jel su deblje te mačke? Meni ona baš nešto debela. U su mačke, kao i kuje, sklone gojaznošću i to je jedina negativna stvar sterilizacije. Sve drugo je pozitivna strana, a jedino je sklonost ka gojaznošću negativna strana.